Teodora, hoću ti kažem samo ovo. Ja sada odlazim. Ja odlazim zauvek, jel ti jasno? Zbogom. Zbogom. Nemoj da odlaziš. Nigda! Molim? Sine, slušaj mene. Ja sam ti doktor za te ljubavne probleme. Sve sam ja to prošao. I šta mi fali? Med. Prvo se dobro isplačeš. Baš dobro, ko dete. Onda pozoveš kuravu da ti dođe kući. To nije problem, to mogu ja da ti sredim. Ništa seks, samo pričam. A onda odeš do apoteke. Kupiš ricinusovo ulje. Dobro se isereš, ako dok ne izbaciš sve iz tela. Napuniš kadu, skineš se gol, istrljaš se sa punom. I opet se dobro isplačeš. I onda krećeš sa deprozepamom. Dve tablete, jedan vinjak, dve tablete, jedan vinjak na svaki 6 sati. Znači, piješ, pišaš, piješ, pišaš. A 4 nedelje. I puno tečnost, to je stvarno važno. I 5. nedelje počinje stvar da se lomi. Ili se obesiš, ili nastaviš dalje. Ako rešiš da živiš, 2 vinjaka, 1 deprozepam. Na svaka 3 sata. Na svaka. I posle 15 godina ti bude bolje. Imaš motor? Ne. A nabaviš motor, to ti vraća samopouzdanje, znaš to? To ti nekako vrati ponos, znaš ono, krašeš neku Yamahu od 1000 kubika. Jesi vidio nekada motorđije da cmizdre za nekom ribom?